Pozdrav ćemo ljudi, ovdje Petar sa kanala Petar Gamer 10. Znači ćemo igrati Geometry Dash. Skinuo sam ovu igricu, ako izgubim žice ili ako gasim, ništa ne kaže, znate da sam izgubio žice i neću mi da nastavim igrati. Pa hajde mi da počnemo. Tek sam iskinuo, ne znam kako da su neki igrali, pa ja sada igram. Ovi neće biti dugačko, zato što ja ne želim žice. Neko mene čuje od ove pesme, nikako da igram i da pričam, pogotovo ovu igricu. U sljedećoj epizodi očekujte Rising Hell. Tako. Idemo iz početka. Ja sam ustao sa željom da izgubim žice. Ovaj klip će biti možda 5 minuta, zato što ja ne želim da bude 10 minuta, zato što želim neću sad da izgubim žice. Ovo sam si rekao na televizor. Pesma mi izgleda poznato i čitam, ali ne znam zašto ne mogu da prestignem. Ovaj klip će biti 5 minuta, ne znam da li sam rekao. Pošto ne želim više ne želim da gubim živce, posle se baš nerviram, glava me boli. Ja mislim da je poenta da skačeš prije ovoga. Nisam siguran, ali mislim da jesam. Nisam neki fan ovakvih igrica, zato što stalno gubim živce. Inače, gledao sam King of Fail show kako ovo igra. Ne, on je izgubio živce. Evo ga. Tako, ja mogu da zemlju do 35%, nemoj da me zajem. Izvijem, ali što ne zato. Moj brat je nešto uborio u mojoj sobi. Ali ne, vezi sada 38%, da je bar 67%. Ljudi, molim vas, nemojte da tražite u komentarima da snimam ovakvu igricu. Ja znam ugubim živci kada igram neke igrice. Ne, možda u sljedećem klipu igram horror igricu neku. Na primjer, Slender ili Jeff the Killer, vidjet ću koju igricu ću da odajem. Možda Eye of... Ne kako se trenutno zove, ali vidjet ćemo. Da zakupim nešto u kuću, da se kupljam neka oka, pa... Isto onako kao Slender, samo što je neka uklita kuća. Jao, zašto? Što ne skačeš na vreme? Što ne skačeš? Uvijek kad je najvažnije, on neće da skoči. Vidite, sad nije teo da skoči. Ako želite da snimam ovu igricu, bacite like. Ja gubim igrice svaki put kad igram ovakve igrice. Ako sutra ustanem i da igram ovu igricu, ja da ima da se ubijem. Koje ne izbližem kada završim ovu da rekiram. Zašto? Molim te. Držite mi palčeve, ljudi, molim vas. Da bih stigao do 36% bar. Želim da stigam, ali barem do 37%. Ja ne mogu da stigam kao što ste
bacite u komentare. I mogu ja više da se maču. Ako želite neke da imamo bilo koju, baš bilo koju, evo, ja vam kažem koju god želite ili su jasnići. Ja ću da izgubite u ovom klipu, ako ne vrate sutra klip, ako ne dođe sutra klip, izgubio sam živce! Ako ne bude sutra klip, znate da sam izgubio živce, pošto pogledajte zadnji klip koji sutra, ako ne očekujem sutra neku klip, ako nije pogledao prošli klip, neka obavezno pogleda. Zato što ja živim. Samo skakalo, nisam ništa kliknuo. Da li bi bilo bolje da stavimo ovo? A drugi ritam, to mi se ne sviđa. Ne, bolje je onako. Inače bit ću da kupim mapu GTA 5 gdje ima Mr. Egovi i misterije. Egovi i misterije pa ću ja vidjeti da snimim. Još trpem sad, to je kraj klipa. Ne mogu više dugo živjeti. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe. I molim vas nemojte u komentarima da nastavim s ovom klipom. U komentarima možete pišite bilo šta, samo da ne nastavim s ovom klipom. Igrice koje da snimam ili tako nešto. Ili to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali. Ako vam ostavite like, share, subscribe, puno znači da vidimo na nekom od narednih klipova.